Idemo! Beži. Beži. Ozbiljite. Budolaj. Vidi, ovaj lik je bog. Ovaj lik je bog. Ovog treba slaviti. Ovog lika treba slaviti. Druže, spolje ću ti ga staviti, veruj. Veruj, babi. Kakvim ti radi, brate? Ovo je lik. Danas ti radi to. Ne, ovo ne. Beži, ali ovo je šampion. Šta ću se ja naputao, brate? Samo, brate, moram ja za ovo zbog sebe. Matke, ne moraš. Prošao je. Bre, šta nas treba? Tablice. Brate, svi da vas idemo. Dobro.